Jaše taj talični tom, jaše prerijom, daleko je njegov mili rodni dom. Luta divljim zapadom, kauboj talični tom, iz pištolja kada puca vrlo veštom rukom on pomaže narodu svom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, puca on, sreća ga večno prati na putu tom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, opšta je frka, Dalton ima kad talični stigne u grad. Bang, bang, talični tom, bang, bang, puca on, sreća ga večno prati na putu tom. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, opšta je frka, Dalton ima kad talični stigne u grad. Daltoni u snežnoj oluji. Bang, bang, talični tom, bang, bang, talični tom, kauboj talični tom, kauboj talični tom. Srećan rođendan, srećan rođendan. Momci, nije trebalo. A sad 3 put ura za upravnika. Umukni konju! Ali zašto? Ja obožavam zabave. Da, ali mi nismo pozvani. Ako nismo dobrodošli na upravnikovu zabavu, nismo dobrodošli ni u zatvor. Wow, pravi zlatni pendrek. Još ima i monogram na ručki. Momci, nije trebalo. Uspelo je! Uspelo je! Uspelo je! Dok je stražar uživao u proslavi svog rođendana, Jolly i ja smo uživali u lepotama zapada. Da, lepota. Pun si prašine, neprestano duva vetar, pržite sunce, a iznad svega napadaju te buve sa ove spodobe. Telegram za taličnog toma. Vi ste talični tom. Hvala, gospodine. Loše vesti, Jolly. Daltoni su pobjegli iz zatvora. Džiha, Jolly! Moramo da pohvatamo te ljigave lopove. Džiha! Pa Janko, šta ti radiš ovde? Brzo kući, dečko! O, primetio me je. Kako je to dirljivo. Još hoće da ga pratim. Kad već nije otišao, iskoristit ću ga. Možda nanjuši Daltone. Ne znam kako se zove ova igra, ali me pesak nervira. Taj glupi talični se i dalje ne da, a onaj glupi paš će da ga dovede pravo do nas. Pa, hajde da promenimo pravac. Ne tamo, tikvane, idemo na sever, u Kanadu. Zašto u Kanadu, Joe? Zato što talični tamo ne može da nas uhapsi. U Kanadi nismo još ništa opljačkali. Zato što još nismo ni bili u Kanadi. Impresioniraš me, Lajavko. Znači, Daltoni idu u Kanadu. Onda idemo i mi, Jolly. U Kanadu? Zna li taj kauboj gde je Kanada? Ja nemam zimsku opremu. Džiha! Ima li još mnogo do Kanade, Joe? Kada ćemo mi, Daltoni, da prestanemo da bežimo? Noge su mi otpale. Čim pređemo granicu, ne zovi nas više Daltoni. Mi putujemo inkognito. A mislio sam da idemo peške. Tačno, Krele, ali smo sada braća Jones. Ja sam Rade Jones. Dobro, ja sam Bane Jones. Ja ću da budem Dane Jones.
Joe, mislim, ali mi smo... Daltoni! Tako je, Daltoni, baš mi je bilo na vrh jezika. Nismo Daltoni, mi smo braća Jones. Ja sam Rade Jones, tupane. Sad znam, ja sam Tupan Jones. Jolly, trag Daltona se očigledno smrzao. Trag, a na mene ne misli. Osjećam se kao morž. Zakon zapada nalaže da nema odustajanja, iako baš i nemamo sreće. Idemo. Jao, Joe, ovo je mnogo bolje od hodanja. Sreća da se ti kočijaši plaše Daltona. Mi smo braća Jones. Ja sam Rade Jones. Bane Jones. Dane Jones. Da, zaboravio sam. Ja sam Tupan Jones. Kako god, ali sam gladan. Čekaj, ovo izgleda privlačno. Jao, i večera. Ja zaista ne razumem vegetarijance. Ne pričaj s punim ustima. Ne mogu ovo da jedem. Ako ti nećeš, ja ću da uzmem tvoj deo. Idem do reke da isperem ovu gadost. Evo jednog ljubitelja prirode. Moram da mu skočim u zagrljaj. Mama mi je rekla da psi umeju da plivaju, ali... Dođe volaj taj glupi pas, to znači da je italični Tom u blizini. Evo, već mi ide bolje. Ovo je jedinstvena prilika da se prišunjamo tom lukavom taličnom Tomu. Idemo. Kad ja stražarim, talični Tom može mirno da spava. Vidi se da potičem od policijskog psa. Da se niko nije pomerio dok ja ne kažem. U redu, Rade. U redu, Rade. U redu, Joe. Zovem se Rade Tikvane i rekao sam ti mi makac. Ali ja se nisam ni pomerio, Joe. Nije loše biti pas čuvar, ali je ponekad dosadno. A kada će meni jednom da bude dosadno? Pa gde je ta kanadska granica, Joe? Rade. Reći ću ti kad stignemo. A sad me spusti, Tikvane! Stigli smo! Kanada! Juhu! Neko dolazi. To je sigurno talični Tom. Brzo dole. Ne, bolje gore! Talični Tom ima novi crveni kaput. Tikvane, to nije talični Tom, to je kanadska garda. A to znači da smo sada potpuno sigurni. Što smo više prilazili Kanadi, gust sneg je sve više otkrivao tragove Daltona. Bar nekima od nas. Ti glupi Daltoni, a zašto nisu pobegli na Floridu? Psi obožavaju promene vremena. Baš divno. Vetar, sneg, susnešica, led. Žuri, Jolly. Moramo da nađemo topao kutak za Jollya. Po ovoj hladnoći moram još da nosim i te duboko zaleđene bube na leđima. Tek sam počeo da se plašim da nikada nećemo naći kolibu usred ove divljine. Ne zvao se ja talični ako ovo nije koliba usred divljine.
Ovo je tvoj srećen dan, Lajavko. Lajavku srećan dan, onda je taličnom crni petak. Pukovnik Federson očajni iz kraljevske kanadske konjičke garde. Talični Tom, obični usamljeni kauboj, daleko od svog doma. Baš je vreme za čaj. Očaj. Vaš pas je neka polarna vrsta. Možda bi se ugreo pored vatre. Kakav divan čovek. Mi psi obožavamo da se sklupčamo pored prijatne vatrice. Već mi je bolje. Što li je mislio sa onim neka polarna vrsta? Šta vas je dovelo u ovu oblast, gospodine Talični? Kvartet hladnokrvnih robijaša. Braća Dalton. Čini mi se da ste se uzaludno prošetali, gospodine Talični. Mislite? Niko, pa ni Daltoni se ne bi osudili da provire na moju teritoriju. Da vidimo koliko smo uzeli. Ja sam šef računovodstva. Daj mi to. Aha, ne poznajete vi, Daltone, pukovniče, očajni. Vidi se da ne može bez mene kad me tako mazi. Mogu nešto da preduzmem tek kad Daltoni počine neko zlodelo u Kanadi. Dajem vam reč da već jesu. Opljačkali su me! Hej, tako su se Kanađani uverili u istinitost mojih reči. Počeo je veseli lov na te bandite. Pitam se šta je u tome veselo. Iako već iscrpljeni, nastavili smo bez predaha. Jedan predah za čaj. Očajan sam. Opet onaj Talični Tom. Dođe vola, već su tu. Joe će da bude ponosan na nas. Da, sami samcati smo opljačkali birtiju. Jedva čekam da dođe Joe, u stvari rade. Šta? Talični Tom? Ovde nam ne možeš ništa. Pukovniče, dozvoljavate? Svakako. Samo izvolite, gospodine Talični. Dobro vam to ide, Talični. Sitnica. Plašim se da Joe neće da bude ponosan na nas. Kakvi tupani. Ostaviš ih same 5 minuta i odmah dozvole da budu uhvaćeni. Vi čuvajte Daltone, a ja idem da pronađem Joa, ako nemate ništa protiv. Naprotiv, gospodine Talični. Pa Javko, ostani ovde i ponudi se gardi za pomoć. Baš dirljivo. Obožavam da se ponudim. Idem odmah. Da, to sam i očekivao. Samo ti ostani ovde, druškane. Znači, hoće da ga pratim. Nije shvatio moju ponudu. O, ne, druškane. Ti ostaješ na straži, a ja idem na prvu liniju. Znači hoće da se odmaram. Neću da se pomerim. Sigurno će da bude zadovoljan. Uspešan lov, gospodine? Ušao sam Joe Daltonu u trag, a on vodi ovamo. Kako su zatvorenici? Nema ih. Ovo ti je odlična ideja da hodamo na traške, Joe. Talični će da misli da smo otišli u drugom smeru. Ti si genije, Joe. Naravno da sam genije. Zato i jesam vaš mozak. Ja koristim svoju glavu. Ja, meni ostavili su svog malog brata usred ove divljine. Ja ću se žaliti našoj mami. Zaveži tupane! Pa Joe, više nećemo da idemo naopako. Nećemo! A zašto? Zato što je ovako sigurnije. Misije, čuvaj!
Baš ti hvala na upozorenju. Vi, 4, jeste drvoseča? Ne ličite na drvoseča. Polako, čekaj samo malo. Znači, vi srušite samo mala drva. Je li to uvreda? Imam ja previše drvoseča. Je li? Sačekajte malo. Tako, sad imaš 4 manje. Ti si premali, ali bit ćeš drvoseča. Nekako sam slutio da su Daltoni u zemlji velikih borova, a tu ih je teško pronaći. Ako su Daltoni u zemlji velikih borova, tu ih je teško pronaći. Uzeli ste mi reč iz usta. Došlo je vreme za seču. Može li, brate? Sve je spremno, Rade. Vidiš, znam i tvoje ime. Ali ne znaš ništa drugo, tupane. Zbog ovog malog ću da eksplodiram od smeha. A šta sada da radim, Joe? Odseci taj vrh, tupane. Pa to nije teško. Pazi! Očigledno niste za drvoseča. Da vidimo kakvi ste u kuhinja. Pospremite kuhinja. Idem u grad da kupim hrana. Još ništa od Daltona. Ali možda ćemo sada imati sreće, talični Tome. Nikada se nisam oslanjao na sreću. A ja se oslanjam na skori kraj. Baš je vreme za čaj. Moram da kupim šećer. Vojla, 100 kg graška, 50 kanti soka od javora i 8 vreća brašna. Molim 1 kocku šećera. Garda! Radujem se što vas vidim. I ja se radujem, ovo je moj prijatelj, talični Tom. Drago mi je. Obožavam rukovanje, samo da ne traje predugo. Misije pukovnik i misije talični Tom, morate da dođete kod mene na večeru. Imate čas da prvi probate specijalitet moja 4 nova kufara. Posle jednog poštenog obroka, Daltoni su naši. Odmah zovem. Moj stomak mi krči, mon Dieu. Svaki dobar pas malo prilegne, a onda dobije kost. Dakle, juče nisam ni sanjao da ću danas da večeram Joea Daltona. Kad pas zna svoje mesto, uvek je nagrađen. Hajde, dečko, Daltoni će da pobegnu. Šteta što su kuvari otišli. Ovo ne dobro kuvano. Obožavam ovu igru. Idem i ja kod njih. Glupi pas. To će ga naučiti pameti. Jen. Hvala, pukovniče, spasili ste mog vernog psa. Kakvo krstarenje. Sad smo spašeni. Ovo nam je najbolji beg do sada. Jaoj, pričaj glasnije, Joe. Ništa ne čujem od ovog vodopada. Vodopad!
Vaš zadatak je obavljen, gospodine Talični. To još niko nije preživeo. Malo mi je teško da poverujem da su se Daltoni konačno potopili. Rado ću da vas ispratim do granice, ali pre svega... Znam, čaj za dvoje. Izvolite, gospodo. Čaj za dvoje. Žao mi je, nemamo ga. Šta? Ona četvorica su sve popili. Daltoni! Talični dom! Krenuli su duboki sneg, gospodine Talični. Imamo sanke, ali nemamo ni jednog psa. Bio sam ubeđen da sam ja pas. Možda je ovo spas za nas. Idemo, Lajavko, posljednji je čas. Konačno jedan dobrovoljac. Džiha, džiha, mali. Valjda hoće da prilegnem. Hajde, brže! Išli bismo brže kada bi i ti vukao, Joe. Neko uvek mora da bude na čelu kolone. Neko se uopšte ne trudi. Ja sam vaš mozak i kažem vam da bismo išli brže kad uopšte ne bi vukli te sanke. Oj, Joe, stižu nas. Brzo, sakrivo se! Nikada neće otkriti da smo ovde. Još nisu izvakli. Brate, prestani da me vučeš. Ali nisam ja, Joe. A ko je ako nisi ti? William? Nisam. Jack? Nisam ni ja, Joe. Nije to bilo baš neko skrovište, Joe. Baš smo se rešili onog dosadnog taličnog Toma. Ja ne bi bio tako siguran. Stani, tupane! Ne može nam ništa sve dok smo u Kanadi! Evo mojih prijatelja, jedno čekaju da im skočim u zagrljaj. Neću da se igraju sa mnom. Lajavko je priveo Daltone pravdi. Dakle, u ime države? Hvala, pukovniče. Nadam se da ćemo se idući put sresti u nekom boljem društvu. Jel to on nas vređa, Joe? Da i umukni već jednom, tupane! Ovo je mnogo bolje od snega. Je li ovo moguće? Priviđa mi se. Tome, kako da ti zahvalimo što si vratio Daltone? Ne morate da zahvaljujete. Volim da mi ostanete dužni. Daltone smo smestili u sigurne ruke i krenuli prostranstvima koja su nam tako draga. On to priča u svoje ime. Rado bih promenio sva ova prostranstva za jednu običnu, pristojnu hotelsku sobu. Aj, usamljeni kauboj, daleko mu je dom. Usamljeni kauboj, večno luta pred njom. Kauboj, talični Tom i njegov verni konj. Od Daltonove bande on brani narod svoj. Jaše kauboj, perio, daleko mu je dom. Uloge tumačili Sanja Pešić, Alek Rodić, Peđa Pavlović, Zoran Stojić, Saša Malešev i Miloš Janković. Produkcija Delta Video.